sutra, sve se koncentrišite, još samo malo, ne mogu da čekam do Uskrsa. Na tajnom mestu, u dubinama šume. Izabrano je zlatno jaje. Ja sam kandidat za glavnog zeca. Gradski zec. Oni brinu da svako dete dobije uskršnje jaje. Mali zečevi imaju posebnu obuku. Ako želiš da postaneš glavni zec, moraš da preuzmeš odgovornost. Naravno. Ali neprijatelji su u blizini. Ovo je budućnost. Sakrit ćemo jaja i onda će nas voleti. Jer smo tako umiljate. Mogu ja da ti pomognem? Pa i ti si zec. Znam kako da dođemo do jaja. To je planina kokošaka. Sutra ćemo odatle ukrasti sva jaja. A za Uskrs ćemo ih razbiti. Vreme je da zečevi nešto preduzmu. Osnaživač. Možda nam ipak treba pomoć. Ali ne od lisica. Lisica? Na planini kokošaka? Ako možete da privučete neprijatelja i nađete način da pobedite strah, ako verujete svim srcem, steći ćete snagu koju niko nema. Da li mi verujete? Svim srcem. Možda će sada lisica morati da se udruži sa zekom da bi spasila Uskrs. Zajedno. Zajedno. Ma, ima celog da te izljubim. Zečja akademija, nemoguća misijaja. Pokušao si da razbiješ moje divno jaja, nemaš baš nimalo mozga između tih ušiju. Zbogom! Uskoro.